ja sam Ana i dolazim iz Srbije. Dopada mi se univerzitet zato što se nalazi u Majamiju, zato što je to divan grad, nalazi se blizu plaže, imaju bazeni, takođe razvijena tehnologija, radi se na kompjuterima, uči se jezik na zanimljiv način, iako se koriste knjige, sve jedno. I dobro je mesto da se dođe da se upoznaju novo društvo ljudi iz različitih zemalja i različitih nacionalnosti. Dopada mi se Majami naravno prvo zbog plaža, zbog toga što je sličan Srbiji, tako ljudi su opušteni, ali sa druge strane takođe ima i dosta različitih stvari, ima puno toga da se vidi i mnogo zabave. Jer jako je različit grad, znači ni Beogradu, tako sve je živo. Dobrodošli u Alu univerzitetu.